Ja sam Jovan Čanji, pohođam kurs engleskog jezika u Ekilibrio obrazovnom sistemu. Odabrao sam Ekilibrio obrazovni sistem zbog preporuka mnogih svojih prijatelja. Ono što mi se najviše dopada, bez obzira na to što pohađam početni nivo učenja, je to što apsolutno sve vreme na časovima koristim engleski jezik. Ono što me je iznenadilo je to što posle svakog časa mogu da vidim svoj napredak, a to ranije nije bio slučaj. Osim onoga što radimo na časovima, dobijamo dosta dodatnog materijala za rad kod kuće, da bi napredak bio brži i efikasniji. Da, definitivno. Ekilibrio kurs bih preporučio svakom ko želi da strani jezik nauči brzo i efikasno.